Najveći izbor dodatne opreme za mobilne telefone u gradu. U-Mobil Shop, Vuka Karadžića, 14D. Veliki izbor mobilnih telefona i servis na licu mesta. Nudimo i mogućnost zamene. Telefon 060-6666-345. Vaš U-Mobil Shop. Za mališane od 5 do 12 godina koji su talentovani i zainteresovani za klavir, gitaru ili horsko pevanje, pravo mesto je muzički centar Zvončići, u prostorijama Subnora, ulici Vuka Karadžića 3. U toku je upis novih članova. Za sve informacije pozovite profesorku Olgicu Čeh na broj telefona 064-187-3539. Vaš put do zvezda. Muzički centar Zvončići. Na Malo Gospojinu u Vršcu u toku prepodneva stigao je oblačni sistem sa severa istoka koji će nam doneti slabu do umerenu kišu i nešto hladnije vreme u odnosu na jučerašnji dan. Tako je jutros izmereno 8 stepeni, relativna važnost vazduha iznosila je 97%, pritisak je 1009 milibara i duje zapadni i severozapadni vetar koji će u toku dana preći u severac. Maksimalna dnevna temperatura za danas oko 14 stepeni. Treba da padne negde oko 4,5 litra po metru kvadratnom. U toku poslepodneva doći će do postepenog razvedravanja, pa čak i dužih sunčanih intervala. Noć između 21. i 22. septembra, pretežno vedro sa temperaturom od oko 9 stepeni. Sutra u toku prepodneva pretežno oblačno sa temperaturom jutarnjom oko 6 stepeni. U toku dana maksimalna dnevna 10 stepeni više, oko 16 stepeni. Posle podne stiže novo na oblačenje sa zapada koje će nam doneti slabu kišu. U večernjim satima doći će do prestanka padavina, pa u petak pretežno sunčano i malo toplije. Za vreme vikenda još toplije. Nastavlja se period nestabilnog i hladnog vremena. Pa jeste, još uvek smo pod uticajem ovog hladnijeg vazduha sa severa Evrope. Još danas, sutra i eto od petka već kreće malo toplije vreme, a tamo za vreme vikenda temperatura je preko 20 stepeni. Temperatura preko 20 dnevna, jutra kako će izgledati? Jutra su topla, eto na primjer u ponedeljak ujutru je 16 stepeni, ali uz nešto pojačan južnjak ovog puta, južni vetar, nije košava, nego je južni i jugozapad. Znači da miholjsko leto možemo da očekujemo mnogo pre Miholjdana? Pa njega možda očekujemo i za vreme Miholjdana i ja mislim da će da biti, da će baš početkom oktobra da bude temperature i do 25 stepeni. Gledala sam nešto prognozu u narednom periodu za nekih 3-4 meseca unapred, pa izgleda da nas ne očekuje neka velika i jaka zima. Pa kako sam i ja gledao što ti kažeš tu, ne očekuje se za sada još uvek neke velike i jake padavine. Pravi sneg bi trebalo... Ali ni hladnoć? Da, pravi sneg bi trebalo da dobijemo negde oko 10. decembra, ali eto, nije to nešto neka velika hladnoća posle toga, jer će minimalna temperatura da bude tu negde oko minus 6-7, što i nije nešto. Imaćemo i možda i malo snega krajem novembra. Do gotovo 20. oktobra su temperature ovakve, znači oko 20 pa iznad 20 stepeni. Kao što sam ja neko pevesovski, tu negde oko 20. januara bi trebalo da bude malo onako kao malo hladnije sa temperaturom oko 16-17 stepeni ispod nule u jutarnjim satima i negde oko 10. februara isto kao neki mali opet pad temperature, a inače proleće bi uobičajeno
trebalo da dođu u drugoj polovini marta. Da, zima traje do sredine marta. Jeste. Ali ima vremena za tu prognozu, ona će se verovatno menjati. Da, naravno, to je za sad ovako kako stoji stanje trenutno. A je li to nešto što je karakteristično kad leto bude tako toplo, vrelo, pa kišovito, da zima izgleda tako? Da, šta, to je nekada bilo tako, ali nažalost čovek je promenio klimu i to sad pujpike ne baši. Ne baši. Da, imamo danas dva praznika, od kog da krenemo? Od kog god želiš. Ajde, pomenuo si ti na početku da je danas Mala Gospojina, dakle Srpska pravoslavna crkva slavi jedan od najvećih praznika, rođenje Presvete Bogorodice. Jeste, na današnji dan se rodila buduća majka Isusa Hrista od Joakima i Jane. Oni su jedan i drugi bili poreklom od jedan od cara, drugi je od arhijera. I to se rečeno je da će to zbog toga da je i ona izabrana da bude majka budućeg sina Božjeg. Tako da, eto, na današnji dan možda kažemo da se rodila jedna od najvećih ženskih svetaca. Da. Kažu da danas počinju svadbe u Srbiji od današnjeg dana. I da su oni koji se venčaju na današnji dan srećni i dugovečni u braku. Tako je, upravo baš kao što si rekla. I rečeno je da ako se i danas krene sa oranjem, da će plod da bude mnogo zdraviji i mnogo bolji i da se od danas kreću sa jesenjim radovima. Možda da kažemo, eto vidiš, dva dana pred početka kalendarskog kreće i pravi jesenji radovi. Tako da ova kiša će da prestane, pa se nadamo da poljoprivrednicima sad odgovara da rade te radove koji su predviđeni za jesen. A u ovo doba nemira obeležavamo i Međunarodni dan mira. To je dan koji su ustanovile Ujedinjene nacije i obeležava se danas svuda u svetu i kod nas. Jeste, tako je. To je jedan od najvećih praznika Ujedinjenih nacija i danas, međutim, možda kažemo da nema mira u svetu, kako je rekao generalni sekretar. Danas u svetu nema uopšte mira, ceo svet je paralizovan.